Znam da ste nestrpljenjem očekujete poruku koja treba da stigne do vas u ovom trenutku. Pa evo, hajde da vidimo koja je to poruka. Karte govore o tome da je sve ono što si radio ili radila proteklih nekoliko dana zapravo bilo jako dobro, ali da treba i da nastaviš da neguješ tu vrstu odluke koju si doneo ili donela, kako bi ovo prosto urodilo plodom, da tako kažem. Dakle, sve je dobro, sve je u redu, izbor je dobar koji je napravljen i uspeh je maltene garantovan, ali prosto treba sve ovo nastaviti i negovati. Ove nedelje te očekuje važan završetak nečega čemu se nisi nadao ili nadao i možda iznenadan dobitak i moguće odlazak negde ili kupovina nečeg velikog novog kada je u pitanju dom i porodica. Dakle, lepe su karte u pitanju ove nedelje. Zaista nema nekih da kažemo loših stvari, osim što smo imali ovaj savet da ovo treba negovati. Sve ono što je u proteklih nekoliko dana započeto sa tvoje strane. I idemo dalje sa nekim upozorenjima. Ovako, upozorenje je da treba uzeti sa rezervom ono što čuješ od drugih ljudi kada su u pitanju informacije vezano za neku tebi simpatičnu, dragu osobu, zato što može da se desi da ove informacije zaista nisu utemeljene u istini. I da bi to moglo da te malo poljulja i da počneš da razmišljaš o nečemu i da zapravo negativno projektuješ neke stvari i da to ubrza neku nepromišljenu lošu odluku. Dakle, sve ovo što čuješ bi trebalo uzeti sa rezervom i nemoj da dozvoliš da te to poremeti i da pokvari neke tvoje planove. Ovde postoji jedna energija onako malo nekog depresivnog obrasca, međutim karte govore o tome da je potrebno samo da se aktiviraš i da će to na neki način izaći na površinu i osloboditi se u vidu energije koja će biti uložena u neki konkretan rad i to je dobro. I u celom tom procesu treba pronaći načina i da se malo odmoriš, relaksiraš, da uradiš nešto dobro za sebe. Čuvati se ove depresije i ne donositi odluke zbog kojih ćeš da se pokaješ u momentu kada te to osjećanje stisne, eto da tako kažem. To su poruke za narednih nekoliko dana. A za sve one koji imaju želju, volju i potrebu, možete da me pronađete na Instagramu milica.zakazivanje. Lične konsultacije se plaćaju, tako da eto, ako imate želju i potrebu za tim, pišite mi na Instagramu pa ćemo se sve dalje dogovoriti. Budite mi dobro, volim vas i podržavam i vidimo se vrlo brzo u nekom novom videu. Ćao!